Ženska odbojka svakako spada u red sportova kojim se u našoj zemlji bavi najveći broj pripadnica lepšeg pola. Osim toga, u poslednje vreme to je i jedan od rezultatski najuspešnijih ženskih sportova, ne samo u našoj zemlji, već i u Subotici, koji iz dana u dan stiče sve veći broj poklonika. U ženskom odbojkaškom klubu Spartak, čije prevotimke su članice Super lige, sa mlađim selekcijama već godinama se radi izuzetno kvalitetno i sistematski, pa je i to jedan od razloga što naše devojke postižu zapažene rezultate na mnogobrojnim takmičenjima, kako na domaćem, tako i na međunarodnom parketu. Koji svake godine, tokom jula meseca, za najperspektivnije odbojkašice u našoj zemlji tradicionalno se organizuju letnji kampovi u Karatašu, u čijem radu su ove godine učestvovale i predstavnice subotičkog Spartaka. Tamo su treninzi bili dosta teški, ali bili su veoma korektni i mi smo se trudili tamo da, ja sam se trudila da bude sve dobro. Pa sa mnom je bila još jedna dvojčica Nina. Mi smo, tačnije taj trener Biljana Mihajlović je birala dvojčice iz cijelog regiona i verovatno je po visini ili ne znam. Po nekim osobinama. Meni je prvo jako mi je bilo zadovoljstvo što sam pozvana i što sam u 48 devojčica iz cijele Srbije koje su pozvane na taj kamp i ne znam, jako mi je puno značilo i baš sam, jako sam bila stresna jednostavno. Ja sam bila na kampu od 11. jula do 21. jula. Napredovala jesam i mislim da će mi dosta pomoći u daljem bavljanju odbojke, to što sam sad bila na kampu. Iako se tradicionalni odbojkaški kampovi organizuju tokom letnjeg raspusta, u njima vlada prava sportska atmosfera, pa se strogo poštuje ustaljeni red, rad i disciplina, jer bez te tri stvari nema i ne može biti ni jednog većeg sportskog uspeha, o čemu svedoče i naše dve današnje sagovornice. Ustajemo u 7, idemo na doručak, posle doručka trening, nakon toga imamo pauzu, zatim ručak, pa opet pauza, posle toga trening, posle treninga večera i spavanje u 11. Naravno da smatram da sam napredovala. Kamp je trajao od 1. do 11. jula. A sad smo na odmoru, 1. avgusta krećemo sa treninzima. Mi smo ranije s klubom imali kampove i prošle i ove godine, ali ovo je prvi put da je nešto tako mnogo ozbiljnije i da je na duže vremena. Treneri su mi bili Vladan Milić i Daniel Nikolić i oni su nas, došla nam je u posetu Vanja Udovičić i došla da nas poseti sve tamo sportice s koje smo bili u tom kampu.